pogledajte ovo ovdje. Vidite, to nije trava. To je drvce i osjeti se pod rukom da je stablo čvršće. To je od ovog ovdje drveta. Ovo, da li neko može eventualno da prepozna šta je? Dok god nema plod ne možete da znate šta je. Većinom, ne znam nija. Mislim sad znam. To je, pa može da se jede, ali to više divlje svinje jedu. I to se nalazi, da. Ja znam, ja znam. Ja sam vidjela divlje. Evo Rada zna, Rada će nam reći šta je to. Valjda sam u pravu. Hajde kaži pa ćemo vidjeti. Slobodno? Ne smem. Pa niko ti neće ništa. Ja žir neki. Ne, ne, žir raste na hrastu. Žir je plod hrasta. Dobro. A ovo ovdje je divlja kruška. A divlja kruška. I ona je ovdje, ona je u našim šumama. Domaće drvo, ono što kažu, jeste čuli za izraz autohtono? Ne. E. Znači, domaće drvo na ovim našim prostorima, znači, raste prirodno, vegetativno, znači, ona se širi u našim šumama. Pogledajte, one imaju kao male, kao trn, odnosno, ove preko vode. Nešto se pari na meni! Apuj! Pari se nešto! Dobro, dobro. Pare se nešto na meni. Pari, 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 pari. Idemo tamo, slušamo. Pari se želimo. Zabavljaju se. Slušamo. Pokažem nešto. Hrast. Hrast je drvo naših šigama. Koji je, nažalost, toliko desetkovano, toliko posečeno i toliko da više nema u šumama. Samo zato što skoro raste. Sedimo na suncu, što će se desi? U čučanica! I boleće glava. Čučanica, super. I glavobolja. Šta još može da se dogodi? Posle suncu, šta ide? Kaži. Pa da pocrnemo. Jeste, možemo da gorimo. Možemo da padamo u nesvest. Gorenje. Da kište. Gorenje na suncu. A ili možemo da gledamo direktno u suncu? Ne možemo. Šta bi se desilo? Aha, možemo da oštetimo vid. To je jedna bolest koja može zaista da dovede i do slepila. Ali ja ću samo, nećemo pričati kako je to bolest. Ne morate to da pamtite. Samo ćemo napisati slepila. Da, još nešto. Imate još nešto? Možda nekad na televiziji da se stalno spominje da se čuvate sunca zbog nečeg što na koži može da nastane opasno. Opekotine. Da, ona opasna jedna bolest, još strašnija bolest od koje se umire. Umire sa te bolesti. Kako? Rak! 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 Rak koži. E pa, pogledajte šta smo sve ovdje ispisali. Neki od ovih efekata dejstva sunca su dobri, a neki su loši. Ono što je dobro, stavit ćemo, zelenim ćemo značiti da je dobro da mi dobijamo od sunca. A poslije ćemo ono što je loše staviti crvene krstiće i onda ćemo danas da pričamo i da učimo kako da se mi zaštitimo od toga što je loše. Ajmo pronađite što je bilo dobro. Boja, boja, boja. Vitamin D. Tako je, što je još? Sunčanica. Ima još nešto? Ne. Ok, što je loše? Rak. 50 plus, kažem. Pa faktor klime za zaštitu. Za zaštitu. A šta bi značilo to 50? Posto 10, posto zaštićeni. Ne. Znate šta to znači? Da ste oko 50 minuta zaštićeni kada se ovim namažete. Šta to znači? Namažem se jednom i onda sam 6 sati na bazenu. Može tako? Ne. Ne. Otprilike na svakih sat vremena morate da se mažete. Dakle, 50 minuta vas štiti i nešto malo preko. Nakon toga, obavezno mora da ide mazanje kako biste se zaštitili od zračenja. A šta ako ste svo vrijeme u vodi i onda se morate mazati? Tako je. Da li nas voda štite od ultraljubičastog zračenja? Ne. Da li nas oblaci štite od ultraljubičastog? Ne. Samo ako su baš oni veliki tamni. Inače, sada prolazi ultraljubičasto zračenje, a sad ćeš to odmah i da proveriš. Hvala ti, ma nekako možeš. Da, evo dođeš. Evo ovako, sad ćemo da vidimo da li ultraljubičastima nekega moraš da stojiš. Sve što ćeš negdje, no tamo imaš mjesta, napravite mi mjesto.
Samo još za promene i kakve vreme deluju i da li smo zaista zaštićeni kada je ovako oblačno. Ja ovdje imam nalepnice koje se zovu detektori ultraljubičastog zračenja. Dakle, zalepit ću vam ove nalepnice, imat ćete ih ovako na rukicama. Ako vam poplave, to znači da do vas stiže opasno ultraljubičasto zračenje. Evo sad ću to na kružiću je folija. Na kružiću, samo na kružiću, daj, da treba pomoć. Čekajte, treba mi pomoć. Mene je poplavila sice. I meni je. Mene je sice poplavila. Pokažite njima da oni gledaju. Vi ste dobili nalepnicu. Oni... Šta to znači ako je poplavilo? Da nije dobro. Da smo? Da smo izloženi suncu. Iako je oblačno, je li tako? Da. Ipak smo izloženi suncu. I njegovom zračenju, dobro. Deco, kako duže držite ruku na suncu, kako će biti boja te nalepnice? Crna. Sve nekako tamnija. I doći će do one, kako smo rekli, kako se zove to opasno zračenje? Ultra? Ljubičasta. Na kraju će boja te nalepnice biti skoro ljubičasta. Šta to znači? Moramo nekako da se zaštitimo. E sad, svi vi koji tu stojite, sad ću na drugu ruku da vam zalepim iste ove nalepnice, ali ću onda da ih premažem kremom, da vidimo da li vas krema štiti, da li će biti svetlija ili tamnija plava. Ali morate se tamo krenuti ka njima da i oni gledaju. Evo vidite. Evo vidite, vidiš? Malo. Evo ti ide brže i brže, kako duže vežbaš. Nema veze, idemo od početka. Sa obe ruke, ne, sa obe ruke, desna, leva, moraš paziti. Ajde, moramo gledati da nam ne pobegne. Dobro je.